što je sad priča? Posle one avanture, evo ga naš doček! Ajde, Niki, uđi, čekaju te brdo, evo ja. Slobodno, slobodno. Uleti samo da boksuje. Pa šta, eno ga jedan lik tamo, napija. Ajde sam. Ajde sam. Ajde. Neću ja, ajde, uđi slobodno, na nišani par dobrih guza i između njih. Više, više. Ajde, Iki, možeš ti to. Slobodno, ajde da te snimim malo. Idi na dva minute, ajde. Ajde, čekaj.